Danas se nalazimo u trećoj gimnaziji lepim povodom, jer je naš partner, partner grada, kompanija Comtrade, poklonila 30 tableta za informatičku učionicu ove gimnazije. Ja želim ovom prilikom se zahvaliti gospodinu Jevrosimoviću i kompaniji Comtrade. To je kompanija koja zaista veoma često izlazi u susret gradu. Kada su bile poplave, bili su među najaktivnijim kompanijama i kada god je negde potrebno nešto da se donira i da se pomogne, oni su uvek tu. Ja im se stvarno zahvaljujem, znam da im to nije lako, ali imaju razumevanje za potrebu da se pomogne društvu i zaista koristim ovu priliku da se zahvalim zbog svega što radi za Beograd. Mi smo odvojili u budžetu za narednu godinu, koju su danas usvojili odbornici Skupštine grada, skoro 10 miliona dinara za izradu projekta rekonstrukcije kompletne gimnazije. Čim budemo završili projekat, ja se nadam da će biti potrebno nekoliko meseci, krećemo u veliku akciju rekonstrukcije gimnazije, koja neće podrazumevati samo novac iz budžeta, već ćemo uključiti širu javnost, jer mislim da zaista ima veoma puno đaka ove gimnazije koji su na važnim mestima u zemlji i inostranstvu i koji sigurno će hteti da pomognu zajedno sa nama da se ova gimnazija uredi. Mi se kao kompanija ne bavimo samo informatizacijom, mi se pre svega bavimo edukacijom kroz informatizacijom, te smo se vrlo rado odazvali pozivu grada da doniramo jednu učionicu sa 30 najmodernijih, najprestižnijih Tesla tableta, jer gimnazija kao treća beogradska, kao najstarija gimnazija u Beogradu, kao prestižna gimnazija svojim renomeom zaslužuje to. Ja bih ovom prilikom zahvalio kolegi iz kompanije Comtrade i gradu Beogradu koji i takako vode brigu i računa o našoj školi, koja je inače došla u takvu situaciju da, moram priznati, prosto ne možemo da verujemo kojim uslovima živimo i radimo. Pošto su informacione tehnologije jedne od danas najprestižnijih alatki za ceo svet i nadamo se da ćemo i mi da budemo u koraku sa nano, bio, info, neurotehnologijama, one koje su dominantne danas u svetu.